Svaka čast. Bolna ti već godine ima. Ajde. Nemoj sve bolešljiv. Čekaj, Vi doktori bez bolesne možete u kafane. Aj, malo pre ovališ i bolesna doktor. Ajde, ajde. Muzika je lek, ajde. Ne znajem ja. Ne znam, šteta što ne znam, a mnogo lekovita pesma. Jesi isključio? Lekovita. Nisi, pa izvoli.